Aktivnosti u produženom boravku odvijaju se u prostorijama koje su namenski opremljene u skladu sa potrebama dece. Pored radnog dela gde đaci rade domaće zadatke, opremljen je i deo za igru i odmor po završetku školskih obaveza. U osnovnoj školi Dušan Radović produženi boravak organizuje se 3 godine. Danas u ovoj školi sa 60 učenika prvog i drugog razreda u boravku rade 2 učiteljice. Zovem se Bogdan, imam 7 godina, ovde u boravku mi se mnogo sviđa. I najviše mi se dopada ovde u boravku zato što se igramo i učimo. Mnogo mi se dopada ovde zato što ovde mogu da se igram kad završim domaći. Oni imaju neke redovne aktivnosti i aktivnosti slobodne gde se igraju. U redovnim aktivnostima pišu domaći zadatak i prate nastavne sadržaje koji se rade na redovnoj nastavi, a takođe imaju i slobodnog vremena, idu na ručak, ko želi može da ruča i igraju se, vodi ih napolje u šetnju. Jednostavno kvalitetno sa svojim vršnjacima na organizovan način se socijalizuju i provode svoje vreme i rade domaće zadatke. Za roditelje je važno što deca u produženom boravku, pored toga što rade domaći zadatak, imaju vreme za društvene igre i odmor. Iz mog ugla kao roditelja, produženi boravak vidim kao siguran put ka samostalnosti s jedne strane, s druge strane je jako važno druženje u produženom boravku, znači da se dete, da kažem, socijalizuje. Sa radom u jednoj grupi produženi boravak organizovan je minule školske godine u školi 8. septembar. Danas je rad organizovan u 2 grupe i sve više zainteresovanih roditelja. Veoma je lepo, igramo se i jako mi se sviđa, imamo i ručak, ponekad gledamo crtače i pišemo domaći. Ja mnogo volim da idem u produženi boravak jer je mnogo lepo. Pa najviše volim da radim, pa onako da se igram sa drugarima, da pišem domaći, a provodim vreme ovde tako što se družim sa drugarima. Od 2017. godine smo krenuli sa jednom grupom, to je bila mešovita grupa učenika prvog i drugog razreda, a od ove školske godine smo otvorili drugu grupu jer je prosto interesovanje roditelja za ovakav vid pružanja usluga deci, gde će ona ovde moći da završe domaći zadatak, da se igraju, da na jedan kreativan i osmislen način koriste svoje vreme potrebno roditeljima i onda smo mi izašli njima u susret. Od ove školske godine produženi boravak u 2 smene organizuje i škola Vuk Karadžić. Kao i u drugim školama, i u ovoj je rad organizovan u 3 segmenta. Izradu domaćeg zadatka, slobodno vreme i kreativne radionice. Ovde je lepo, radim domaći, igram se s drugarima i mogu onda, kad mogu da odem u školu, nekad pišemo zadatke ovde, imamo testove i u produženom boravku je stvarno lepo. I dopada mi se ovde u produženom boravku zato što se igramo, družimo se, pišemo domaći. Volim da se igram sa drugarima u produženom boravku i da napišem domaći, pa kad se vratim kući da nemam obaveze. Kao glavnu aktivnost u produženom boravku imaju izradu domaćih zadataka, pomoć u učenju. Kao druga aktivnost, odnosno drugi segment produženog boravka jeste slobodne aktivnosti, gde deca kroz aktivnosti, kroz razne radionice razvijaju svoju kreativnost, maštovitost, bogate svoj rečnik, rade na bogaćenju sadržaja iz ekologije, kulture, grada. I kao treća aktivnost jeste slobodno vreme, gde deca, pored ovih svih aktivnosti, imaju vremena dosta i za igru, malo da se druže. Zbog rekonstrukcije škole Sveti Sava, produženi boravak se organizuje u prostorijama saobraćajnog školskog centra na Keju. Direktor škole Marijan Rančić kaže da će učenici uskoro početi sa radom u renoviranoj matičnoj školi. Kada napišemo domaći, možemo da se igramo, gledamo crtane filmove. I ovde mi se baš sviđa u produženom boravku, igram se sa drugarima. I baš mi je zabavno kad napišemo domaći, pa mi učiteljice daju neke zadatke
i ono, baš je lepo u produženom i sviđa mi se. Meni se ovdje sviđa zato što svaki dan nešto radimo zanimljivo. Pored izrade domaćih zadatka, koja je naša glavna aktivnost, imamo slobodno vreme za igru, za druženje, imamo i aktivnosti koje su predviđene planom i programom. Imamo kreativne radionice, a zatim obeležavanje, pošto smo u eko školi, imamo obeležavanje raznih eko dana, naravno igra i druženje. Ovakav vid aktivnosti na dobrobit je i dece i roditelja. Osim školskih obaveza i igre, za one koji žele, predviđena je i mogućnost ishrane.